Hvala, predsedavajuća. Zaista mislim da smo došli do maksimuma, svih maksimuma urušavanja dostojanstva Narodne skupštine Republike Srbije. Član 107 Poslovnika o radu Narodne skupštine, da vi, gospođo predsedavajući, niste omogućili da ovde sedi svih 20 ministara u Vladi Republike Srbije, na 62 zakonska predloga koje je ta vlada predložila, da ovde sedi predsednik vlade Ana Brnabić, da ovde sedi ministar finansija Siniša Mali, da svi ministri ovde odgovaraju na pitanja narodnih poslanika iz njihovog dela odgovornosti za budžet i kreiranje budžeta, nego da su ko zna gde sad, na najvažnijoj skupštinskom zasedanju u jednoj kalendarskoj skupštinskoj godini. To govori o nepoštovanju ovog visokog doma Narodne skupštine, to govori o tome da vi na taj način unižavate dostojanstvo Narodne skupštine Republike Srbije. Ja vas pozivam da prekinete zasedanje dok ne obezbedite sve ministre na čelu sa predsednikom vlade da sede i odgovaraju na pitanje narodnih poslanika, jer je to njihova obaveza. Ovo je najvažnija sednica u skupštinskoj godini, a njih ovde nema. Šta to znači? To znači da oni pljuju na parlament i vređaju parlament i gaze parlament i ponižavaju parlament. Vi to ne biste smeli da dozvolite. A posebno građane Srbije, kojima nisu odgovorili ni na jedno pitanje. Zašto je tolika cena goriva? Zašto su opljačkani penzioneri? Zašto je opljačkani svako ko radi u javnom sektoru? Šta je problem, gospodine Antiću? Šta je problem? Jeste opljačkali penzionere 4 godine? Jeste. Poslaniče, po poslovniku na koji se sada pozivate, zabranjeno je direktno obraćanje. Pogotovo rečima šta je, šta je. Tako je. Poslaniče, zloupotrebili ste poslovnik. Član 103 stav 8. Vrlo jasno. Pa zato što ste dobili na početku ove sednice da su svi ministri ovlašćeni da razgovaraju. Nemojte da vičete. Jednostavno, član 103 stav 8 u vremenu koji ste izrekli takozvanu povredu poslovnika, odnosno ušli u repliku, da ne kažem i da ste počeli da vičete na ministra, jednostavno to vreme ste izgubili, sami ste to i izabrali. Puno vam hvala što pomažete u vođenju sednice. Meni je lakše kad neko namerno zloupotrebljava poslovnik. Evo, 14 časova i učinit ću da se odmore poslanici koji stoje, a inače mi je skrenuta pažnja, moram baš u 14 da određujem pauzu i evo baš u 14 pauza od 60 minuta do 15 časova.